progutala kajsiju. Deda je uvek stajao čvrsto, kao milje ispod televizora. I tako krut je podsjećao na belo pileće meso. Nakon 3 dana u frižideru ne bi mogao da se sažvaće, a mi ostali nismo ni pokušavali da ga ispljunemo. Podsjećao je na podu, iako sam sigurna da on kaže suture. A jednom je pijan ostavio zapaljenu petardu u ruci. I dok mi je objašnjavao na koju stranu dvorišta da je baci, a ne na onu gde je auto nikako, auto je bio crveni kec. A s druge strane, stara Kajsija. I baci mi je izred sebe. Tek onoliko da mi ne odnese prste. Tek onoliko da mi odnese sećanja šta je bilo posle. Dobroveče, moje ime je Nevena Branković i drago mi je što ste večeras sa nama da ovo ispratite. Dakle, večeras ćemo ovde u Narodnom muzeju održati promociju moje prve pesničke zbirke pod nazivom O petardi koja nije progutala kajsiju. Ja sam absolvent na Filološkom fakultetu Univerzitetu u Beogradu i da kažem da je okosnica štampanja moje zbirke bila ulazak u uži izbor za nagradu Mladi Dis. Dakle, to me je podstaklo i tako je, na taj način je otišla ova zbirka u etar i jako mi je drago zbog toga i presrećna sam što sam večeras u svom gradu i što mogu da prezentujem svojim sugrađanima svoju zbirku na jedan, da kažem, interesantan način. Zašto je interesantan? Zato što je zapravo Smederevska Palanka to mesto gde sve počinje. Već imali neku promociju? Da, imala sam promociju u Beogradu 26. decembra prošle godine i to je bila, dakle, prva promocija ove zbirke, ovo je druga. I sa ovom promocijom, dakle, u Palanci krećemo u turneju. Šta je okosnica vaša poezija? Okosnica moje poezije, pa možda bih izdvojila lokalitet, tako Smederevsku Palanku, ti neki momenti urezani iz detinjstva, ljudi, porodica, ali neki fiktivni junaci. Ljubav? Ljubav, da, ali na jedan neobičan način. Šta ste u planu dalje da pišete? Naravno, pišem i dalje poeziju, ali eto, čekamo da i da nekako ova zbirka poezije pronađe svoju publiku. Što, dragi moji, porodice, prijatelji, sugrađani, jako mi je drago što ste ovde večeras došli do mene.